Danas nema kafe i danas šminkamo. Danas je takođe rođendan moje sestre, tako da idemo zajedno na jedan lep ručak. Tim povodom odlučila sam da snimim kako ću se našminkati. Šminka će biti ovog puta prilagođena nama sa spuštenim kapcima, s obzirom da jako govorim iz iskustva. Obratit ću pažnju malo više na oči. Usput ću koristiti proizvode koje koristim u prethodnom periodu. Nadam se da će vam se video dopasti. Uživajte. Make-up započinjem uljem za lice. U pitanju je Filist. Ovo ulje nema da se kupi kod nas. Uzet ću svega 2-3 kapljice. Zagrejem u rukama i potom, zato što želim dodatno da hidriram lice. Pripremila sam ovde jedan poslužavnik sa proizvodima i make-up započinjem korektorom, u pitanju je Babor kremasti korektor, i naneću ga u uglove očiju i ovako malo u... Ostavit ću to tako malo da odstoji, potom ću koristim Clarins Skin Illusion puder, idealan za svaki dan, idealan, ispisat ću vam nijanse ispod videa. Puder ima ovu pipeticu. Nijansa je predivna za ovaj zimski period. I uzimam četkicu za puder. Savršeno je kremast. Jako, jako, jako dobro se blenda. Zaista fantastično. Stvarno mi je nedostajalo da se šminkamo ovako zajedno. Milion puta kao hoću, međutim uvijek mi bude tako nekako lakše da snimim za Instagram. Odgovara mi više format u kojem se snima Instagram u odnosu na to kako se snima ovaj za YouTube. Volim da nanesem laganu količinu pudera kao i korektora. Potom ću izblendati ovaj deo ovde. I ovaj deo ovde. Znate, kad sam govorila i ranije, nekako da ovaj deo uvek hoće da pokaže koliko smo zapravo umorni i da je važno staviti korektor tu, prosto da taj umor postane nevidljiv ukoliko ga ima. A verujem da ga ima kod svih. Nije loše preći malo i prstima. Korektor uvek volim da nanesem, prosto ne volim da imam preveliku količinu korektora, to mi uvek smeta. Prelazim na obrve. Tu se zaista ništa nije promijenilo. Koristim Anastasia Beverly Hills puder za obrve. Jako je teško videti bilo šta u ovom malom ogledalu. Koristim MAC-ov Paint Pot bazu za senke za oči. Uvijek volim da setujem bazu. Jednostavno, senke se bolje, lakše i lepše blendaju i zadržavaju se na kapcima mnogo, mnogo duže. Vratim se na lice i koristim Chanel kremasti bronzer. Apsolutno must have proizvod. Četkica za bronzer. I hoću lagano da iskonturišem lice. Jako je lako raditi sa ovim kremastim bronzerom. Uvek daje kao neki blago vidljiv efekat kontura, idealno, ako mene pitate, idealno za svaki dan, a može i za uveče da se uradi konturisanje sa njim, pa da se bronzerom pređe još onako malo. Kako je u pitanju dnevna šminka, mislim da će samo on biti sasvim dovoljen. A potom stavljam kremasto Fenty rumenilo. Jako lepa boja, jako. I samo ću ga ovako malo prstom. Malo, malo više, i potom istom četkicom malo se nasmejem i prelazim, znači linija iznad bronzera, ali utapkavam ih lepo zajedno. Prelazim na oči i koristim Mariovu mat paletu. Počinjem sa ove tri boje, malo se trusi, tako da uvek moram da očistim četkicu, i krećem odavde. Poenta kod spuštenog
kapka je što mu prija da ovaj deo malo osenčite kako biste ga lepo podigli. Ono što, ako ne znate dokle da idete ovde, uvek u pomoć dolazi listić toalet papira i kada ga postavite ovako dijagonalno u nizu gde se nastavlja obrva, možete mnogo lakše i opuštenije da radite sa četkicom. Ja ovo nanosim u taj neki predgib kapka, ali definitivno idem ovde malo više i bliže. Kako su ove boje vrlo nežne i onako lepo se uklapaju i u ten i lepo se blendaju, ne moram da budem previše precizna sa njima, znači mogu čak i da pređem malo preko celog kapka, prosto se neće ništa desiti. Potom ću sa istom četkicom da uzem ove tamnije boje, iako deluju dosta intenzivnije, i nisu tako intenzivne. Sada će mi ovaj papir dosta pomoći, ali opet krećem od ovog dela ovde, samo se trudim da budem malo preciznija. Znači, od ovog unutrašnjeg ugla ka spoljašnjem i jako lagano držim četkicu. Potom sada dodajem malo te boje i ovako na kraju, ali trudim se da budem precizna i da držim to u jednom ćošku. Ne podcenjujte moć toalet papira. Ima on više funkcija. I naravno, ovo služi takođe i da čuvate lice, podočnjake, da ne pada senka. Ako vam se desi da vam linije izgledaju prljavo, predlažem da uzmete jednu čistu četkicu i idete po gornjoj liniji da se to učini mekše i da se lepše izblenda. Potom imam ovde Babor paletu sa 4 senke i koristit ću ovu senku ovde. Malo ću je na ruku prvo. Kako još uvek ne znam šta ću da obučem, ovakav make-up, onako topao lip, zimski, daje mi mogućnost da obučem šta god želim, zato što mi make-up neće predstavljati problem. Ovo je definitivno nešto što se uklapa u sve, a ja volim zato što ide dobro u zelene oči. Godinama sam bežala od eyelinera, ali godinama, čini mi se, dok jednostavno nisam počela da ga koristim i to skoro svaki dan. Ovde imam L'Oreal Infallible kao kreon, ovo je sunđerčić sa druge strane, olovka koja i funkcioniše ovako na izvlačenje. Ovo sam dobila u sklopu nekog PR paketa, koristim stalno ovu olovku. Sada ovo će biti najteži deo zato što nemam ogledalo tako nisko, samo da vidim. Znači, od ivice oka i trudim se da izvučem liniju. Vi dozirate koliko želite da vam linija bude duga. Inače, ja obožavam brown crayon zato što je idealan za neku dnevnu varijantu. Jednostavno je onako topao, lep i ne previše intenzivan. I sada uzimam jednu ravnu ovakvu četkicu. I hoću, recimo, malo da ga izoštrim, produžim. Ili ukoliko želite da ga izblendate, može i tako da bude još više soft. Ovog puta idem ovako ka prednjem delu oka. Sa spuštenim kapcima je zeznuto što morate da budete jako precizni. Za liniju ispod donjih trepavica uzet ću ove tri svetlije boje i samo ću malo staviti i njih, čisto da dam tek boje. Malo onako više kao da pada senka. A potom na red dolaze trepavice. Ovo je recimo možda netipično toliko za spuštene kapke da uradim ovaj deo ovde tamniji. Često ja stavljam svetlije, međutim ovog puta sam htjela zaista da stavim tamnije jer jednostavno tako volim. Mislim da ne moramo da budemo osuđeni zato što imamo takve kapke da moramo samo određene stvari da koristimo. Kada dođe maskara, to sve dobije još jednu drugačiju dimenziju. Potom koristim Lancome
Ovo je ona bela kao maskara koja se stavlja zapravo ispod maskare, ne bi li produžila trepavice. Ne volim da je stavljam mnogo, da prosto nemam previše slojeva, da višak ostane na mojim prstima. Potom koristim Rare Beauty maskaru. Netipična četkica za mene u odnosu na to kakve četkice volim, ali obožavam ovu maskaru, zaista. Jako lepo razdvoji trepavice. Ne trusi se, stoji ceo dan. Kad kažem ceo dan, stoji i 24 sata. Verujte mi, probala sam. Silom prilika, ali probala sam. Kosa u poslednje vrijeme izgleda stalno prljava, zato što ujutro treniram i zapravo je čista, ali deluje prljavo. Highlighter koristim Benefitov. Malo je slabiji za moj ukus, tako da moram malo više četkicu da umočim. Ali opet, dobar je za svaki dan. Ni ne treba da sijam iz aviona. A za usne koristim jednu kombinaciju za koju me zaista često, bez preterivanja, jako često pitate. U pitanju je... Kako se zove? Ah, ovo da se sve obrisalo. Giorgio... Naći ću koja je olovka. U svakom slučaju nema da se kupi kod nas. Crpim poslednje... poslednju boju iz nje. Meni je ovo najsavršenija boja mesa. Za moj ten i za moju boju usana. I plus se jako dobro kombinuje sa karminima. A koristim MAC Cream Cup. Koristim dobro poznati i omiljeni sjaj za usne. U pitanju je Clarins. I ovdje su posljednji. To mi je borba. Trebalo je da obuče nešto više roze. I ovo bi bio moj make-up. Pišite mi u komentarima kako vam se dopada. Drago mi je što sam posle dužeg vremena snimila opet ovako nešto. Ja sam jako uživala, nadam se da ćete i vi. Ljubim vas puno i komentarišemo dole ispod videa. Ili možda jednostavno kad je kosa od treninga da batalim, da je vežem ovako i to je to, ali sada se već vidljivo vidi izrastak, što i nije tako loše jer ide uz obrve, ali ne znam i sama.